Dobar dan svima. Moje ime je Gloria Martinović i ja sam predstavnik super klastera Odličan 3, koji je stvari klaster Web 3 industrije i blockchain tehnologije. Mi smo deo jednog većeg projekta Srbije inovira i koji u stvari podržava, koji je podržan od USAID-a i koji podržava četiri industrije u kojima su prepoznali najveći potencijal rasta. Jedan od tih industrija je Web3 industrija, koju trenutno ja predstavljam i čiji sam menadžer klastera. Web3 industrija je baš nova industrija i u IT tehnologiji i susrećemo se sa mnogo problema i mnogo izazova. I zato smo, kada smo radili ovaj projekat i kada smo razmišljali koje su to teme i koje su to aktivnosti kojim treba da se bavimo, došli smo do zaključka da u stvari klaster treba da bude jedna platforma koja će da spaja različite ljude, različite predstavnike, što industrije, već oformljenih kompanija, iskusnih kompanija, start-upova, fakulteta, advokatskih kancelarija. Evo, drago mi je da vidim tu i koleginicu i koja je predstavnik advokatske kancelarije i koje i da zajedno radimo na tome da ovu industriju u stvari podignemo vidljivost ove industrije i ove tehnologije i da negde i naše inženjere koji su prepoznati u svetu povežemo i da nekako Srbiju u stvari stavimo kao jednu tačku prepoznatljivu baš u ovim modernim tehnologijama. Mi se zovemo Odličan 3. Mi smo se referisali na naš kolokvijalni onaj izraz Odličan 5, pa smo mi Odličan 3. A Vagmi nam je slogan, jer to znači we all gonna make it. Znači, nama je negde ideja da svi uspemo pomoću našeg klastera Odličan 3. To nam je misija. Znači, mi smo platforma koja pruža resurse, znači i kreira taj podsticajno okruženje za sve predstavnike industrije Web3. Ovo je naš uži kor koji je u upravnom odboru klastera. Kao što vidite, to su kompanije Moonstruck, kompanija MVP, tu je Tenderly, jedna jako uspešna kompanija koja sada u svetu posluje, Fakultet organizacionih nauka, Naučno-tehnološki park u Nišu, Računarski fakultet iz Beograda i tako dalje, ali imamo još 20 kompanija koje su trenutno u klasteru i koje su tu kao partnera isto podrške koje podržavaju čitav ovaj klaster i priču. Imamo mnogo događaja, neću sada vam opisujem u detalje, znači spajamo predstavnike industrije, predstavnike fakulteta, predstavnike javnog sektora, advokatske kancelarije, prosto da oni razmenjuju svoje iskustva i znanja i da tako zajedno neke probleme prevazilazimo i unapređujemo uopšte ovu industriju. Predstavljali smo se i na različitim konferencijama, samitima na svetu, I ono sada što bi u stvari htela da vam naglasim, kada smo analizirali naše obrazovanje i opšte, mi smo došli do zaključka da 3000 inženjera se odškoluje godišnje. A opet, sa druge strane, industriji fale programeri baš u blockchain tehnologiji. Tako da smo spojili tu fakultete sa industrijom i oni iznalaze, znači, neke nove master programe, programe u redovnom studiranju koji će buduće programere da nauče kako da se bave blockchain tehnologijom, a i mi smo sami pokrenuli dve akademije. Jedna je Web2.5 akademija koja je već programere koji već imaju neka predznanja, a žele da se prebace u ovu industriju. Obučavali smo i kroz ovaj program i tu smo imali 200 prijava iz 25 gradova Srbije, što pokazuje, pola od toga je bilo žena, mladih devojaka, što pokazuje da postoji veliko interesovanje i svest mladih ljudi da je ovde leži potencijal u ovoj tehnologiji.
Web3 akademija je imala onako širi spektar ponude svojih svog programa, tako da smo tu imali i marketing i prodaju i samo programiranje. I tu smo imali čak 700 prijava. Pokrili smo čak i neke prijave iz regiona, napravili online predavanja, tako da smo pružili dosta mladih ljudi je uspelo da se edukuje kroz ove naše programe. I to je nešto što nameravamo da nastavimo da radimo, jer vidimo potencijal veliki u ovim programima. Imamo dosta izazova, dosta stvari na kojim treba da radimo. Jedna je i policy lab, evo, imamo dobre zakone, ali uvek mogu stvari da se unaprede. Ovo je jako, da vam kažem, industrija u kojoj se trendovi jako brzo menjaju. A znate i sami, država ne može taj trend baš uvek da isprati, tako da smo mi tu negde neko ko će ukazati na problem. Sada ću da se vratim na našu temu, na žene u ovom IT svetu i žene preduzetnice u tehnologiji. Referisat ću se na profesorovo izlaganje i ja vam on je već sad vam izneo neke statistike koje su bitne i važne za žensko preduzetništvo. Ja ću vam samo ukratko reći da mi po statistikama, kada čitate statistike, nismo uopšte ni mnogo bolji, ni mnogo lošiji od evropskog standarda. Čak možda i u nekim sferama bolji. Imamo mnogo žena inženjerki, ali ima ono gde je se vidi nedostatak, to je žena osnivačica start-upova. Kada smo te sve podatke analizirali, onda smo negde stidljivo se odlučili da napravimo jedan program koji smo nazvali Girl Power. U smislu da osnažimo žene da uđu u ovu novu industriju, i da pokrenu svoje startupove, gde nam je cilj da imamo žene osnivačice svojih startupova. Mi za sad imamo jednu, baš u blockchain tehnologiji. I ona je, na primer, dobitnica nagrade za Western Balkan za najbolju preduzetnicu u ovoj godini. To je firma Bridget Marijana Gligorić. Znači, imamo jednu, koji je onako svetao primer. Što se tiče IT tehnologije, naravno imamo mnogo više preduzetnica. Ali smo želeli da vidimo da li bi neko od njih možda se prebacio u Web3 industriju i da ih na neki način osnažimo i podržimo u tom. Počeli smo skromno i ono što smo želeli prvo da ispitamo šta su njihove potrebe, koji su njihovi strahovi i gde su njihovi problemi u poslovanju. I da tako otkrijemo gde tu možemo da im pomognemo i možda da ih uvedemo u ovu industriju. Prvo smo napravili, ja ću vam sad pričati u stvari iz mog iskustva i rada na ovom programu. Mislim da će vam možda i ovim sadašnjim našim okolnostima više značiti ta priča nego da vam iznačim neke statistike i podatke. Prvo smo želeli da napravimo znači forum grupu i da istražimo koje su njihove potrebe i problemi sa kojima se susreću u poslu. Na tu forum grupu nam se prijavilo 60 žena. Potpuno neočekivano. Naravno, nismo mogli da održimo klasičnu forum grupu, ali smo uspeli da razgovaramo sa njima i da vidimo gde su im problemi, gde u njihovom poslovanju. I ono što smo prvo otkrili, nažalost, znači žene koje su iz IT-a, koje imaju dobre poslove, koji su već negde ostvarene, afirmisane, sve su žalile na to da nemaju podršku u svojoj sredini. Čak i one koje imaju neke ideje koje bi želele da pokrene startupove nisu imali ideju uopšte odakle da počnu, odakle da krenu. Šta to znači?
možemo tu sada da pričamo o mnogo stvari koje su i kulturološki, neki principi kod nas u odgoju opšte žena, koliko one same su spremne da se preuzmu za rizik i preuzmu odgovornosti. Ali mi smo odlučili onda da taj program razvijemo tako što ćemo ih negde, da ćemo ih približiti šta znači pokrenuti startup i šta je to, koji su koraci za pokretanje startupa. Na tom programu smo i već i proširili poziv ženama koje su u IT industriji uopšte i nekim mladim ženama koje se obučavaju, tako koje završavaju elektrotehničke fakultete, FON i tako dalje, koje žele da se bave novim tehnologije i inovacijama. I tu smo dobili, ja mislim da je 70 žena već došlo zainteresovano za taj program, da vide šta to znači pokrenuti startup, gde smo želeli da im razbijemo te mitove. Ljudi koji vode startupove nisu to neki genijalni ljudi, neki supermen ljudi koji, to su ljudi samo koji su se odlučili da krenu i da pokrenu svoju ideju i koji su se susretali sa mnogo izazova i koji su bili spremni u stvari da te izazove prevaziđu. Videli smo da smo tu dobili ogromnu podršku od tih žena, da je to nešto što je njima potrebno. Ta permanentna edukacija i podrška da u stvari započnu svoj posao. I šta to znači? Koji su koraci? I mislim da zaključak nam je negde svima u klasteru da mi moramo stalno da radimo na tome da ih obaveštamo i informišemo na koji način svoje ideje mogu da plasiraju. Posle toga sledeći korak je bio da, pošto jedno od pitanja je bilo kako mi sad imamo neku našu ideju, ali ne znamo uopšte kako se ta ideja pretvara u sam proizvod. Koji su sada tu koraci? Naša ideja je bila da mi njima predstavimo design thinking programe, podrške, fondove kroz koje mogu da na koje mogu da apliciraju i da u stvari te svoje ideje prezentuju. I zajedno sa Privrednom komorom smo organizovali taj događaj na kome je bilo 240 žena. 240 žena se javilo i mi smo počeli u 6, ja mislim da nisam iz sale mogla da izađem do 10, već su nas onako izbacivali sa pitanjima i potpitanjima. Ono što je bitno, tu, mi smo imali tu polaznice od studentkinja preko žena koje već imaju svoje preduzetničke poslove, lekare koje imaju svoje klinike, konsultantkinje, oni žene koje se bave PR-om i tako dalje. I kažem vam još jednom, u svetlu svega ovoga što nam se dešava ovih dana, došli smo do zaključka da nam je svima potreba podrška pre svega. Bez obzira da li ste na početku, da li ste već razvili svoj biznis, a želite i ne znate kako dalje, da li ste već negde zadovoljni pa hoćete da nekome pomognete, učinite i tako dalje. Mislim, svima nam je potrebna podrška i zato su ovi programi jako važni. Ono što smo mi negde uradili, što je negde i naš interes, to moram da kažem, da smo mi kroz ove programe podrške predstavili tu novu tehnologiju i na koji način oni mogu svoje poslovanje da unaprede uz novu tehnologiju, što je jako važno. Nama je tehnologija danas svakodnevnica. To je način na kojem mi obavljamo plaćanje svojih računa. To je već sad postao način na koji mi učimo, komuniciramo i tako dalje. Samo je pitanje isto koji su to ljudi koji stoje iza tih proizvoda tehnoloških. I tu su neke studije pokazuju da su mnogo odgovornije žene koje stoje iza tih startupova koje se bave tehnologijom. Ono što govorimo našim studentkinjama koje pohađaju naše aktivnosti
da je, na primjer, ove godine 133 unicorn ili jednoroga firmi u posljednje 3 godine, u stvari osnove i njihove osnivačice su žene. Što je samo pre 3 godina bilo, mislim da ih je bilo 18. I mi vidimo da je to ogroman rast i ogroman potencijal u savremenim tehnologijama, gde žene mogu stvarno da budu sjajne. I jesu sjajne kada se poduhvate tih poslova. U radu, evo, sad sam baš u subotu imala jedno trening sa studentima i njihovo, na primer, gde smo od 30 studenta koji su zainteresovani za preduzetništvo u savremenim tehnologijama, došli smo do zaključka da im, u stvari, su im negde najneophodniji soft skillovi. Imaju strahove kako da komuniciraju sa svojom ciljnom grupom. Imaju strahove isto kako da počnu poslove, ko može da ih podrži, ko može da, ne samo finansijski, a i finansijski niko nije znao koje to fondove mogu da konkurišu, koje sve su mogućnosti otvorene danas za njih. Nego uopšte mentorstvo je nešto što im je jako potrebno i ja se opet vraćam na tu podršku koja im je jako potreba da se u stvari osmele uopšte da pokrenu svoje priče. Moj zaključak bi negde bio da stvarno koliko god smo vezani za tehnologiju, tehnologija je samo alat. I ona nam pruža mnogo mogućnosti i povezivanja i umrežavanja, ali ono što iza svega stoje su ljudi koji će u stvari pomoći jednim drugima da dođu do najboljih rešenja, inovativnih rešenja. Ja kad sam, ovo je pilot program blockchain, mi imamo još 3 godine da razvijamo ovaj program i da unapređujemo sebe, svoje znanje, svoje inovacije i tako dalje. Ali, eto, mi smo došli posle samo godinu dana rada zajedno do toga da je jako bitno da jedni drugima budemo podrška. Imamo sjajne inženjere, sjajne firme koje jako dobro posluju i već su prepoznati pojedinačno u svetu kao imamo tender firmu koja je, mogu da vam kažem, novi Google u svetu. Mi smo negde sada u periodu 97. 98. godine kad se razvijala Web 2 tehnologija. Sad smo negde sa Web 3 tehnologijom i naše firme su prepoznate u tom. Znači, Srbija može da se pozicionira kao jedna destinacija koja je izvor pameti, znanja, inovativnosti, ali samo uz međusobnu podršku. Tako da klaster služi tome. Ja vas pozivam da kogod je zainteresovan može da pogleda šta sve radimo kroz projekat Srbija inovira, koje su to industrije koje se podržavaju, to je medicina, znači savremene tehnologije u medicini, savremene tehnologije u poljoprivredi, gaming industrija koja je već negde, oni već 3 godine rade kroz klaster i vrlo dobro se podržavaju i napravili su jedan vrlo dobar ekosistem te industrije i blockchain koji mi smo negde u začetku, ali mislim da imamo veliki potencijal. I evo krenuli smo, sad imamo jednu ženu preduzetnicu koja je osnovala svoju kompaniju, već je dobila nagradu da je najbolja preduzetnica na Zapadnom Balkanu, tako da mislimo da tu leži veliki potencijal i za buduće žene preduzetnice. Hvala vam puno.